Da li ste već čuli za čudesan slučaj srpske stjuardese koja je preživela pad aviona sa visine od 10.000 metara? 26. januara 1972. godine JAT-ov avion poleće iz Kopenhagena za Zagreb. U avionu se nalazi ukupno 23 putnika i 5 članova posade, među kojima je takođe i 22-godišnja stjuardesa iz Beograda, Vesna Vulović. Vesna je svoju letačku karijeru započela tek nekoliko meseci pre ovoga i zapravo je greškom dospela na ovaj let umesto koleginice koja se zvala isto kao ona. Let je isprva bio potpuno miran, međutim neki 45 minuta nakon poletanja eksplodirala je bomba koja je postavljena u kargo deo aviona i avion se raspao i prepolovio se na pola kao što vidite ovde. Ono što se tada nažalost desilo jeste da svi koji su se nalazili u avionu automatski su bili isisani iz aviona, osim Vesne koja se nalazila u zadnjem delu aviona i na kojoj su naletela kolica sa hranom koja su inače izuzetno teška i zalepila je za zadnji deo aviona, to jeste za zid, i ona je nastavila da pada zajedno sa olupinom. Još jedna sreća u nesreći bila je ta što je Vesna patila od niskog pritiska, što je dovelo do toga da se ona iste sekunde kada je bomba eksplodirala onesvestila, što je sprečilo da njeno srce eksplodira od tog pritiska. Još jedna u nizu čudesnih okolnosti bila je ta što je taj deo aviona u kome se Vesna nalazila padao pod uglom i pao direktno na gustu šumu koja je bila prekrivena debelim slojem snega, što je dodatno amortizovalo pad. Kada su Vesnu pronašli u olupini aviona, imala je frakturu lobanje, nekoliko slomljenih pršljenova, nekoliko slomljenih rebara, obe slomljene noge i bila je paralizovana, ali bila je živa. Vesna je hitno transportovana u bolnicu gde su lekari uspeli da joj spase život i nakon nekoliko meseci i nekoliko uzastopnih operacija uspela je čak i da prohoda. Vesna posle ovog događaja više nije bila stjuardesa, čak više nikada nije kročila u avion, nije voljela da se eksponira i nije davala izjave za javnost, međutim jeste ušla u Guinnessovu knjigu rekorda kao neko ko je proživeo najviši slobodan pad bez padobrana i to sa visine od čak 10.160 metara. Naravno, ovaj kao i svaki drugi tragičan incident koji se desio u prošlosti doveo je do toga da se uvedu nove sigurnosne i bezbednosne mere i procedure u avijaciju, što danas dovodi do toga da više nema podmetnutih bombi u avionima i aviosaobraćaj je danas zaista jedan od najbezbednijih vidova saobraćaja.